Ja sam JNA i Hollywood za vas. Rialda izgorela, pa poslala brutalnu poruku na koju niko nije ostao ravnodušan. Pale teške reči nije mogla više da ćuti. Rialda Karahasanović i Kenan Tahirović uspeli su da održe svoju vezu i po izlasku iz najgledanijeg realitija Zadruga. Oni uživaju u svojoj ljubavi i svaki dan to dele sa svojim pratiocima na društvenom mreži Instagram, ali izgleda da ima nekih kojima se to baš i ne dopada. Naime, Rialda se oglasila putem storija i obratila se svim Kenanovim fanovima koji očigledno ne podržavaju što je ona njegova izabranica. Za sve ove Kenanove zaljuđenike naravno u negativnom kontekstu. Vi jeste tu da pratite šta ja radim jer sam jajni Hollywood za vas. Pika vam materina poremećena, napisala je pevačica. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.